network interferența. Suđuje nestrpni. Evo ga. Imamo li živih, nemamo živih, sve je otišlo, sve su pokokali, ostao sam sam. Ajde da vidimo. A, ima živih, kako nema. Dobro večer, braćo i sestre. Dobro došli u moje javljanje uživo. Slava Svevišnjem, slava rodu, slava velikoj panslavenskoj domovini. Evo, lepo se polagano nakupimo, koliko god danas ima, opće nije broj bitan. Bitan je kvalitet svakoga pojedinca, a ne kvantitet. Tamo gde je masa, tamo nema kvaliteta. I tako to ide, jeli? Nadam se da ste svi imali lepi dan. Vidjeli ste koliko se Helm pročistio, jeli? Tako da smo bili više nego uspešni. O, vidi, vidi. A, evo našeg brata. Dobrice. Njega čekamo. Ajde da vidimo. Je li živ, je li zdrav, nego šta? Evo ja. Kako te se dobro čuje, dobrodošao. Znaš šta, dobro se čuje, samo izgleda ponovo. Ne znam kako se čuje kod tebe. Pa čuj, secka, odnosno prekidi su, ali to je Nemačka i Francuska obaveštajna služba. Tako da mi na nesreću nemamo direktnu liniju, jeli, zaštićenu od Ruske federacije, ne? Ne može biti, zna se da je u Ruskoj federaciji Facebook zabranjen, ne postoji, ne? I to iz tačno određenih uzroka, ne? A ovima ne odgovara istina, ne? Ovi umišljaju da imaju monopol nad istinom i drugo ne rade, samo iznose laži i jebu ljude u zdrav mozak, ne? Dobro, ajde. Ajde, ne bi sad u tome, Dobrice. Ajde, ti samo govori, ja ću dignut ruku kad imaš prekid, jeli, onda prekini govorit, pa, jeli, idemo i ovo na novo. Drugo ne možemo. Pa ne znam, reči dušice da se ne čuje duplo. E sad, ja čujem sad, ne znam da li čuje on. Ja te odlično čujem, ne znam kako te drugi čuju. Jo? Nemam pojma. Ajde da provam. Ajde, šta si nam pripremio za danas, Dobrice? Kiseonik, koga je sve manje. Ajde, daj, ajde, idemo kiseonik, ajde. Ajmo, znači, pričati o nekom, nešto malo o kiseoniku. Ili mnogo, sve. Peče kiseonik. Verovatno ima ljudi, naravno, koji se koristi, koji znaju šta on sve može da uradi, koliko može da pomogne, da pripomogne. Da. A taj tečni kiseonik je ili stabilizovan. On je, znači, kap tog kiseonika 12.000 puta ima više kiseonika od obične kapi vode. Mhm. Da, to je već ono. Ogromna razlika. I to ne kiseonika O, nego O2. Da. Da. Idemo, znači, reći odmah, predbaciti na prednosti, znači, tečnog, stabilizovanog kiseonika nad hiperbaričnom komorom. Ok, kažem. Znači, pod brojem jedan, što je, on se vezuje za limfocite. Direktno za limfocite ne se veže. Direktno vezuje. Znači, jednostavno se ukapa u vodu, opet kažem, zna se koje je vodu, živu vodu, misli po mogućnosti, ali ono, da. I popije. E sad, koliko kapi, to se
zavisi od osobe i problema. Od sta? Da. Od osobe, znači, problem koji ima, znači pojedinca, to zavisi. Tako da je. Sad, da. Ovaj, nije neurotoksičan. Odlično. Da. Da. Nema kontraindikacije, mogu da koriste deca, trudnice, astmatičari, kardiovaskularni bolesnici. Pre i odmah posle operacije. Stop. Smrznuta slika. Smrznuta slika, ne čuje se. Evo šta rade, vidite šta rade. Vidite šta kurve rade. Poslednje što se čulo, bilo je da mogu da koriste deca. Da, da. Čujemo. Prekida. Ajde, daj, samo govori. O Bože. Da. Znači, ipak nije... Duši se reče da me dobro vidi i da čuje, ali dobro. Sad. Ne znam. Katastrofa. Ponovi, ne, to se ništa ne čuje. Ajmo. Slika je smrznuta. Ništa ne, Dobrice, zaustavi se. Ok, ajde ponovit ćemo. Da ponovimo. Da, pričekaj. Pričekaj kad, evo, sad možeš, sad kaži. Jel ok? Da, da. Dušica reče da je kod tebe prekid, ja sad ne znam, ali ajde. Opet smrznuto. Opet smrznuto. Opet smrznuto, Dobrice. Ne daju kurve kuščejske da izvedemo ovaj live. Evo, ne daju kurve kuščejske da izvedemo ovaj live. Ne znam, neki me vide, neki ne vide, ne znam, ti me ne vidiš. Vidim te, ali te ne čujem. I onda kad te vidim, smrzne slika. Onda se čuje gluk gluk i ništa. Da, evo. I opet ništa, znaš. Da. Evo, Dušica reče da se dobro vidim. E, sad ne znam, u Srbiji. Da, ja te sad nisam ništa, ništa te nisam razabrao, što si sad govorio. Dušica kaže, bljubli, bljubli. Dušica kaže, bljubli, bljubli, bljubli. Dušica kaže, jebu nas u zdrav mozak, idemo se zajebavo, Dobrica. Ko vam jebe mate, košćeji, jebu vam pas mater kurve američke, gubite se pičku materinu da vas ne vešamo na vrbe kurve jedne. Prokleti izdajnici, jebu vam pas, mater, kurvino. Predugo ste na helmu, jebu vam pas, mater. Prostitutke novog svetskog poretka. Jebu ti pas, mater, idi liži dupe onom svom Rothschildu. Prokleta banda pokvarena, izdajnička. Doći će vreme kad ćete se Bogu molit i htet pokajat. Nema, prekasno je, kurč vas gleda. Ćete fekalije, obične fekalije ćete rastvarat. Ili ćete ići u reciklažu, kurve jedne, a drugu niste ni zaslužili. Evo duhovnost, pičko materino. 5D, jebo vam pas mater, ne? Kada razvite šalji mi ljubav, nemo da ih suješ. Kakvo ljubav, batine, pičko materino. Duhovne batine, kurve. Ne? Ako to gutaš, onda se razboliš. Sad ćeš se praviti fin. Ne znam, recimo, evo, Snežana Ranković reče, Mirjana, izgleda da ga samo ti ne čuješ. Pa onda, ja isto... Svi me čuju, ja ne znam. Svi te čuju. Da. Onda imaju mene, onda imaju mene na nišano. Znači, kod tebe je sve u redu. Pa, ne znam.
Kaže, Dušica, šalji kaktus i otvori pivo, možda krene. Jeli, da dodamo tečni kiseonik. Da, tečni kiseonik, treba ih, jeli. Jeste, ali, ali lepo je bočica, mislim, ovdje. Baš je lepa bočica. Zgasneš, ne da mute. Ova bočica je baš lepa. Ali da, da, je. Evo, jest, ovo je. Jest, jest. I pogodne, pogodne za nošenje. Aha, aha. Jeste. Ajde, govori, idemo mi dalje. Ne? Baš evo, znači, ide. Dobro, i onako ide ovo na YouTube, ovo moje proklinjanje, psovanje. Kojih jebe. Ajde, znači, deca mogu upotrebljavati ovo, jeli, i nema nikakvih stranskih učinaka. Trudnice, astmatičari, kardiovaskularni bolesnici, znači da. Pre i posle operacije, ja sam rekao, znači moraju za vreme hemioterapije, to je izuzetno, znači baš ovaj, u tom slučaju, u toku zračenja, kod krvarenja, za vreme porođaja, onda kod bolesti koji se hrane na sondu, jo? Da. Svi sa implantima, znači ovaj, znači bez razlike, znači to svi znači mogu da koriste, znači mogu i klaustrofobične životinje isto. Bukvalno je svuda prisutno. Naravno. Da. E sad, šta je tu interesantno? Da. Nije potrebno ležati u hiperbaričnom toliko vremena, recimo, komori oni koji idu tako. Jel ove na mesta, znači, i može i pre, da. I za vreme i posle, recimo, upotrebe hiperbarične komore, znači, mora se koristiti, znači, tečni kiseonik. Da, da. I sad, što je za lepotu, naravno, znači, i kozmički tretman isto, znači, koristi. Naravno, jo. E sad, šta je interesantno, rastvoren, on se lokalno unosi na rane, recimo. Ukapava se u nos oči, realno, znači ovaj... Ali ne čist, nego razređen, sa vodom. Ne, razređen, jest. Ali opet sa alkalom, mora biti čista voda, znači uspredno da bi to smre da se ukapa, recimo, u oko. Može realno kod infekcija, da spreči. Da, da. Ovdje šta dalje, anemični sve vrste anemije. Što je, znači, bukvalno lek za sve i pogotovo, znači, to olakšava kod astmatičara i srčanih bolesnika, ja? I što je najbitnije, razdvaja slepljena crvena krvna zrnca i sprečava njihovo slepivanje. Aha. Da. Tako što je to, eto, najbitnije od svega ovoga što se nabraje, što se tiče, znači to prednosti stabilizovanog tečnog kiseonika. Da. Jel ima neke pitanje, ovo... možda neko nešto da pita, šta ja znam, da se moram setim. Evo, ja ću samo to navesti da je kiseonik drugi najjači, jeli, elektronegativni element. Da, da. Tako da je efektivniji od svega, drugoga, ne? Ali treba biti stabiliziran. Ne? I onda kad ga se pomeša s vodom i razredi, on je 1000 i više puta učinkovitiji, recimo, od vodionik peroksida i sličnih, recimo, ne, tvari. Ali ga se ne može tako, kako si to ti naveo, upotrebljavati. Ne? Jer, dobro, ima tu i jedan jako efektivni spoj, to je klordioksid, ne? Da. Ali taj klordioksid, to je već tako sporna stvar, ne? I ajde, nalik je na onome s čime žene WC šolje dezinfektuju i tako dalje, tako da nije prijatan, a ovaj kiseonik nema nikakvih ni mio mirisa, niti ništa drugo, ne? I šta da vam kažem, ne? Ja bi pitao, Dobrice, evo, iz prakse,
ljudi koji su uzimali to, recimo ti si imao pacijente koji su već bili otpisani i bili su na respiratoru i preživili su. Da, brzo se vraćali. Znači, brzo. U odnosu na ono stanje, recimo, koje je bilo. Pa su to nosili, ono, taj. Da, njihovi su, ne, braća, sestre, muževi, žene i tako dalje, koliko da jeste, ili tajno su bez znanja doktora i medicinskog osoblja nosili, ovo je tečni kiseonik, ne, pa su ovi na respiratorovi popili i preko noći nije više bio respirator potreban, ne? Da, pogotovo kod, kod plućnih bolesnika, ali zaista da ti deli momentalno. Mislim, to je veća doza, recimo, kapi koje, ali delimo. Pa i onako ti svakom bolesniku kažeš koliko kapi na koliko vode da uzima i sve je pod kontrolom. Znači, to nije, jeli, to nije kukuruz, kure, da se jede tamo ili bomboni, ne? Da. Nije se s tim zaigrat, da. Recimo, sportisti imaju čak 20-30% više snage i izdržljivosti sa njim. Da, to zaista. A isto ovo kad radi po gradu, kad radi ova 5G mreža, jeli? I kad ljudi dobivaju ove bele fleke na plućima, ne? Dobro, ajde, o tome nisam govorio, neke bele fleke imaju svoj izvor u siliki, ne? Znači, to je plastificiran silicijov dioksid, SiO2, ne? I to se na plućima onda nabire i stvara uz ostale tvari, jasna stvar, infekcije, jel' tako? Da, i sad, dok je ovo zalepljeno na aureole, na plućne ove, jeli, kak bi rekao, ne? Šta se onda dogodi? Automatski dođe do pomanjkanja kiseonika u telu. I ako se doda ovaj tečni kiseonik u takvim akutnim stanjima, onda telo nema nikakvog stresa, jeli? I dobiva tim putem atomarni, jeli, kisik. Znači, on povećava koncentraciju kiseonika u kapilarima i cirkulaciji krvi, što je najbitnije. I apsorpciju tih vitamina i minerala. Do 100 puta. Da, bravo. Da. Što je i proces detoksifikacije, znači to se isto znači ubrzava. Da. I što najbitnije, vezivanje kiseonika, znači ubrzava ili pospešuje za hemoglobin. Aha. Šta ćeš bolje? Da. Nemojte slučajno to upotrebljavati, braću i sestre, molim vas lijepo. Ne, to ne valje. To nikako ne valje. Ne, to ne, ma kakvi, ne. Samo to ne, sve drugo, samo to ne, da. Znaš kako ovaj... Šta je, u više nije interesatno nego što se nešto veoma radiš od danas, ali stvarno se nešto veoma zajebno. Ali stvarno, ono ću voljno. Je toliko bolest, toliko brzo spada imuniteta, toliko nemoći. Da. Neverovatno. Evo, baš sam razgovarao s jednim našim bratom, prijateljem, rođakom svojim, ne? Evo, od žene majka otišla je ovih dana, ne? I onda mi je ispričao koje simptome je imala sve. Pa to je neverovatno, neverovatno, ljudi moji. Neću o tome tu pričati, jeli, ne? Ali ću vam reći da doktori su debelo gledali i nisu znali šta joj je. Kak tamo tipkaš tako ovdje prekid radiš? Imam ga tu pored. Jer ide sve prekvojega vajšnja, te pa jebe.
Ja. sad sam došao do toga zašto prekidi i tako dalje. Dobro, nema veze. Evo. Učimo, svi učimo u životu. Dobro, pa da, pa treba da naučim. Da. Koja glupa tehnologija, ne? Tu se vidi, evo po ovome, da nam nije bilo to ovo dato na upotrebu. A? Tako da ja recimo, ne, gledam kako je to sve napravljeno. Pa mi postajemo pametne mašine. A ove, jeli, pametni telefoni, iPodi, kompjuteri, oni su naše gazde. Da. Znači, obrnuta uloga, ne, umjesto da ovo nama služi, mi moramo tome služiti. Koja glupost. Da. Hajde, vratimo se mi na tečni kiseonik. Dobrice, kako on utječe na bakterije? Isto i čisti. Čisti ih, je li? Da. Patogene, isto. Jer većina patogena... Razvaljeni, znači bukva. Da. Većina patogena, pogotovo u ustima, ne, uvijek se razvija na mjestima gdje nema kiseonika. Jest. Ja. Znači, pH faktor, je li? Naravno. pH faktor i kiseonik, ne? To su dve odlučujuće stvari. Odlučujuće stvari, zaista jesu. Da. Sada pokazuje u zadnje vreme, jer to i tekako ovaj, odlučujuće i prisutno. Da. Tako što se tiče toga, to bi već na broja. Da. Ko ne veruje, neka proba. Pa je onako, to je isto kao u duhovnosti, ne? Dok ti nemaš dubokog unutrašnjeg iskustva, sve je džabe. Sve ostaje na nivoju nekakve bajke, nekakvih, jeli, nakladanja, kako da kažem, ne? Priča, bajki, pičkih, materinih, a kad ga to je kao ono, ne? Kako ja seksam, jesi li ga umočio? To još nisam. Ja. Ili, jel ti seksaš nešto? Prošle sam godine dva put probao, a ove godine malo ređe. Ja? Znači, bez prakse, bez iskustva, ništa nema. Ja? Osim u 5D, ulaznica u 5D, to mora biti, da. A šta? U principu, ko želi da se vadi, taj može da nađe. Kažem, ima izvesan procenat ljudi koji ne mogu sebi da priušte ovo, ali kažem, to je možda nekih 10%. Znači, svi mogu. A ko žele. Ako smatraju da ima nešto bolje, drugačije, onda to je njihov izbor, njihova stvar, ali ja govorim samo o ovim najboljim stvarima koje postoje. Da. Jer pričati o tim srednjim vrednostima, to nema smisla. Ne, pa vidjet će sad će biti sve gore i gore. Ne? Ono što je na raspolaganju bit će sve manje učinkovito. Ja mislim da će tek onda ljudi shvatiti o čemu mi govorimo. Ne? A stvarno mi je žao onih koji si stvarno ne mogu priuštiti ovih stvari. Ne? Pa, znaš šta? Ali i oni imaju spas. Što ne uđu u sebe, što se na tvorca ne obrate, što se ne pomole, što ne zahvaljuju. A mnogi su toliko, kak bi ti rekao, ima ljudi koji bi im pomogli. Ali očito nije im dovoljno teško, pa ništa ne pokrenu u tom smeru. Ne znam, gledaj, neću da sudim, ne želim da sam pogre. Da. Ne znam što je teško, nego što je nevjerojatno da se ljudi, ali zaista, ili se javno ne zapitaju šta se dešava. Jebi ga. Nevjerovatno. Kasno paljanje.
kasno paljenje. Evo, baš sad gledam, je li, odvoze ih masovno, ljudi umiru, svugde. I nikome to, ništa. To je neprimetno u okolini. Znači da su... Da. Da. Totalno su postali neosetljivi. Ja. A sad gledaj, izvini, a sad gledaj, da se sad negde na nekakvom ekranu na prokletoj kuštejskoj televiziji pojavi, u, ljudi masovno umiru, itd. Pa šta misliš, šta bi onda bilo? Da, da. Ti shvaćaš, odmah panika, ne? Odmah bi oni, ne znam šta, ne? Odmah put hitno sad ovo, ne? Tako da lukavo, lukavo rade ovi, ne? Jako su lukavi. Isto kod vakcina. Isto kod vakcina. Dali su 4 različite vakcine. Samo da naprave pometnju. I onda jedan umre od vakcine, a drugi šta, ovaj je umro, nije od vakcine umro, gledaj kako sam ja jak. Ne? Onda dođe druga doza, ne dobije isto, jasna stvar. Ne? Onda ovaj krokne, ne? I ni doktori nisu znali više povezivati, ne? Neko nije mogao prdnut, pa je išto to počiljovit, ne? Bilo što se dogodilo, sve išto počiljovit, da. Jozo, odgovor, da, mogu se spasiti. Da, za vakcinu kar jednu koju su dobili, može. Zavisi koliko vakcine su dobili, koje vakcine, ne, koliko su doza dobili, koja vakcina, od toga je najviše ovisi jel se može ljudima pomoći. Najgore je kod Pfizera, Dobrice, jel tako? A, da, oni je najkorni. I AstraZeneca, ko je to primio, kukala mu majka. To da, da te... Nažalost. Kako to recimo vakcina, to niko ne govori, pa ako ne želiš odgovarati, ne moraš. Kako ide kod vakcina? Informatika, ne hemija. Jer svi se samo na ovo hemiju, jeli? I na ugruške i na ne znam šta. A informacije, to nema na internetu. Nema, nema. Ako nije poželjno, nemoj odgovoriti, ne, neka ostane. Ne. Bolje da ne pričam. Dobro, onda ćemo šutiti. Nije sve za svakoga. Nije sve, i da kaj, da objasniš neki video i sad pričam. Da, znam. Da. Ja. Ne znači koji program. Gledaj ovo, Dobrice. Ovo je posljedica cepiva AstraZeneca. Koliko doza je dobila? 2 doze. Vidiš to? Pokojna je, nije preživila. Da. A ovo izgleda kao gangrena. Sve do kukova je imala takve noge. I doktori nisu znali šta je to. Niko ne znam danas. Evo, zašto što se sad pojavljuju ove bolesti, ovo je upala pluća i pada imuniteta, ne znam je uzrok. Nigde ne pišu uzrok. Da. Pa ako dobije transfuz, neko ko je pelcovan, dobije, otruje se. Da. Ako imaš još kakvu fotografiju pa da se ne vidi o kome se radi, pronađi, molim te. Samo ovo imaš. Da. Kad ste je pokopali? Juče, je li? U subotu, evo. U subotu je bila je li, sahranjena. To je po moderno. A? Moderno. Moderna cepivo? Ajde da se malo našalimo, gledaj. Cepivo Moderna, evo. Da.
Ovo beli luk i litra vina. Prije i poslije, jeli, rakija i nema bolesti. Bolite kurac. Ovo je cepivo, a ne ono što daju ljudima. Ne? Da. I ebola beži. Kad ovo vidi. Da. Ljudi moji, molim vas, braću i sestre, postavite bilo kakvo pitanje. Da. Kako? Ratne rezerve. Aha, evo, ratne rezerve, vidiš? Aha. Evo, to je, da, to je za vegane hrana. Za vegane. Za vegane, evo. Da, za one, za one koji mrze, znaš, sve jede, ne? Da, ljude. Da, yes. Da, oni. Fašisoidni, programirani, ne? Sintetički vegani. Biljana, to ne, ne, niko ne govori o tome. Dušti, ja mislim da treba pojačati dozu, ipak na 8 sati ili. Ako je neko među vama koji ima iskustva sa uzimanjem, jeli, tečno kiseonika, napišite, braćo i sestre. Znaš šta, svi su zadovoljni samo. Imam tu rođaka, pored, samo ću skinuti, jeli, pa makar imali smetnje, jer ono... Oprostite, jeli, evo pa ću vam ga dati, pa predstavit ću vam ga, jeli. Evo, ovo je Milan Vučko, moj bratranac, evo. Pozdrav, ljude. Dobar dan. Evo, Milan. Dobar večer. Kako smo? Evo, dobro. Dobro, ja sam dobro. Kako si ti uzimao tečni? Ja sam uzimao, počeo sam, meni se čini, imam zapisano doma, sa jednom kapljom, to 24 kaplje, i je svaki dan po jednu kaplju više, više, više. Na 2 deci vode. Jeste, jeste. Da, da. Ali kad ide prema 24 je već je malo tako. Teško. Ko da piješ varikinu ili nešto slično. Da, da, da. Osjeti se, jel? Ja, jako se osjeti, jako se osjeti. Kako si se osjećao nakon toga? Prerođen, jel? A vidiš, ja sam budalo, imam, ne znam koliko sam nabavio tog tečnog kiseonika, jel? Koje sam ja budalo? I to mi tamo stoji, u drugoj prostoriji. Dobro, naći. Dobro, naći. A mene kad me ovim frekvencijama, jeli, to ste mogli vidjeti u nekakvim live ovima, ne mogu ni normalno disati, jeli. Dobro, ajde, to se sad sve čisti i od sutra dalje ja počnem sa tečnim kiseonikom. A ovdje imam majstora pored, on je to prošao, pa ću po istom protokolu, osim ako ti odrediš drugčija, Dobrice, ne, počet tako, ne. Makar znaš da sam ja konj, ja sam, meni uvijek su govorili konjo jedan, ne? Tako da ja mislim da ako počnem sa 24 kapi na 2 deci ću preživiti, jeli? Ja, pa ja si ipak 30. 30 si uzimo, dobro. Da, na 2 deci. Na čašu. Kaj bo počeli? Da, da, ovaj oci. Aj. Da. To se. Ja gledaj. To osjetiš, ali 20 moraš sigurno. Znači, to što oni tamo određuju, to je neka druga priča. Drugo ono što treba dati sad. Ne, tu gledaj. Tu treba uvažavati nekakvu stvar. Bilo što nam je na raspolaganju, proizvođač i taj što prodaje, jeli, osigurani su, da ne bi slučajno došlo do predoziranja. Znači, metno nešto, ovo vam je maksimalna doza, recimo, ne? Minus 30%, onda je to maksimalna doza, da ih se ne bi tužilo za posljedice. Ne? Ako čovjek ima energetiku, osjećanja i tako da, jednostavno mu telo samo govori koliko čega treba, je li tako? I onda si može sam odrediti doze. I onda vidiš, jebi ga tamo kao,
C vitamin 1001 na tog, ba, ajde u kurac, pet ih uzme, neće ti ništa biti. Ne, ne, osjetiš, osjetiš, ovaj, ono, ali kažem, 20 kapi na čašu vode, ne. Pa vidi kakav je vazduh i sve ovo, zapravljena si, zapravljena si. Nas, i od hrani je svega, o čemu bi pričao? Ali evo, vidiš kad budeš probao. Ja, treba mi iskustvo, ja ga još nisam uzimao. Pa evo, Kane, probaj sa 20, više neće biti. Dobro. Ali ćeš dobiti više snage, energije, više. Sutra idem. Sutra idem odmah i javljam na veče u 8 u Liveo koji je rezultat. Ide 40, znači uzmi 40 kapi slobno. Znači, 20 je ono, ovaj, pred, još 20, znači na dne. Da, da. Uzet ću dva puta po 20 pa da vidim. Evo, Gabriela, kaže da imam sa iskustvo. Sa... Neka kaže. Pa neka kaže. Ajde, Gabi, uđi pa reci. Uđi u live i kaži. Uđi u live i reci tamo oko toga. Čega se plašiš? Baca žuti. Ajde, Gabi, uđi. E, sad se neće ona snaći, znači. Gde je, u Novom Sadu ili je u Tulminu? U Brdu. Brdska žena. Brd, da. To je naša sestra sa Brda. Da. Nego nimo Gabi da li može da uđe, da li, ovaj, i bi se ne slavi tamo da. sa kompjuterima. Da, da. Čemu bi čekat, nema problema. Neka da. Kaže, jel? Milan je ovdje rekao svoje, ti si rekao svoje. Evo, na meni je sutra da to, da to isprobam na sebi. Ne, ali, a pogotovo na vrućini, znači, kad je vruće, vero mi, znači, da je spas. Kad su velike toplote. Kad je temperatura. Temperature, znači, visoke kasu, znači, znači, zaista, ja to znam po sebi. Aha, aha. Znači, tako da... Da, da. Gadno trovanje, no, o tome smo već govorili, da se ne ponavljamo. Gabi, kade, kako kaže, Gabriela, joj, imaš tamo zahtjev. Ajde, uđi. Za pridruživanje, imaš ono, pridruži se. Ništa nisam dobio još, čekam Gabriela. Bog zna šta je ona sad stisla i tako, jel? Pa ništa, pozove, što reci Dušica, pozovi Gabrielu, pozovi ti, pa neka ona ono klikne. Da. Ajde, pomognite si međusobno, ljudi. Ajde ti pozovi Gabriela. Onda samo nek, onda klikni da uđe. Pa ima tamo onu ikonu, neka stisne, pa Bože mili. Prva ikona na gore, je mikrofon, druga. Treća ikona je, evo. Gabriela. Ona je na kompjuteru, znači, tako da je to isto. A, eto je drugo, to se neće umešati. Jer ne znam. Da li sad mobilni kompjuter, ali... Možda vidim. Da. Ako ne, onda može da se Gabriela snađe da uđe ovaj Marija Brlenić. Ona to baš ima iskustva drugu pali kuće, tako je sa tečnim kiseonikom, ako želi da uđe. Da, da. Ništa od toga, ajde mi pričajmo pa i onako se vidi, jeli? Jel se uspio uključiti, ne uspio, bez veze da ljudi čekaju, jeli? Ne. Gubi se vreme, znaš, Dobrice. Ne? Da. Da, evo vidiš, ovaj, ona uzima 100 kapi uzima, znači Gabriela, znači, do 100 kapi možda ide, verujem. Da. A vidiš ovo što imaš ti sad komunikaciju sa njom, meni uopće ne piše ništa drugo.
Poslednje što mi piše Maja Troha gleda. Dobrodošla Maja Troha. Tako da oni rade dobro svoj posao, više nego odlično. Ne? Da mi radimo tako u vezi našeg zdravlja i oslobađanja, o, vidi na konju. Tu možemo učiti od ovih Koščeja. Tako da svaka čast priznanja, jeli? Jer i onako u ovoj kozmičkoj igri oni igraju svoju ulogu, je li tako? I više su nego uspešni. Samo kada je poslala je, Gabriela. Kaže da je poslala. Meni ništa ne javlja. Vesna, javi se Messenger. Čekaj, sad ću ja ukucat Gabriela. Bog zna kome je poslala. Gledaj. Ne mogu napisat. Evo, Gabriela dodajem. Pa to ne možeš verovat. Opće nisam dobio obaveštenja, ajde sad ćemo vidjeti. Da, nema kuđe. Evo, odbačeno, ne daju. Odbačeno. To je, ne, to je čisto odbačeno. Čisti odbačeno. Šta sad? Hajde da vidimo. Dodaj Gabriela pa da vidimo. Bog zna šta je stisla, znaš. O, Gabi, bravo. Se ajde, uključi kameru, majke ti. Jesi pronašla po mraku? Da. Čekaj. Ajde, spašena ženo. Ajde. Vidim da je vidiš. Te bok. Evo, naš zvučnik. Ajde, uključi kameru da te vidimo. Ne nađem. Ako ne? Gledeš pa kamera ti tu je. Pa imaš nacrtano. Nacrtano, kamera. Nacrtano. Ajde, pričata da ne zgubimo vremena zbog mene. Ajde. Evo ti reći svoje iskustvo. Kazi što imaš i to je to. Moja iskustva, evo, bili smo, moram da pričam na vašem jeziku, ne znam kako da, ali pa, navikla sam. Ma ja... Da se ne lomiš. Ne, je že u redu. Većina se pogovarjam z mojim mentori in mi žive preveč na tisto stran. Uglavnom, bili smo v Ljubljani, ko smo bili skozi ene ventilacijo, so nam eno snov spustili, takrat smo bili razboljeti vsi in sem peč dobila. Če dovoljim, Gabriela, da ti padamo v besedo. To je bilo tamo oni gostilni pod onim hribom, je tako? Ja, takrat je bilo, ja. Namerno skozi prezračevalni sistem, ne? Ja. In kak se že onemu reče, kurac, ne, kak se že onemu reče. Joj, bož. No, uglavnom su nas uspeli tam kontaminirati, je tako? Ja, takrat si bil. Većina se nas je razboljela, ja. Takrat si bil tudi ti slab, Miran, in si rekel, ajde, pokliči Dobrico, naj naredi detekcijo. In on je to potrdil in dal mi je navodila, da si naj vzamem 100 kapljic kisika. V vodo, ionizirano, pa Paraprotex, pa vitamin C, vsako uro sem to vzela in je bilo tako, bruhala sem, mislim, bilo je ene, dva, tri dni sem bila kar hudo, cel teden se je v to uleglo, tako da sem zmanjšala kapljice, ampak takrat sem vzela res, sem upoštevala
navodila in takrat sem imela izkušnje to, ne? Ja. Konjsko dozu si vzela in je pomagalo, ne? Je pomagalo, je pomagalo. Ja. Tako da imam izkušnje, ja, tako da jaz uporabljam ta oksikristal, tudi dam v tekočino, v malo flaškico, tisto kapalko in si vbrizgam v nos, a ne, ko imam te probleme s morgeloni. Včeraj sem imela en primer spet, sem na nogi, me je srbelo in sem, ko da, veš, kaj imaš klopa, čez poletje, ki je toplo, me je srbelo in jaz gledam in vidim, da je ena stvar kot ena hrasta, ma ni bila hrasta, jaz to spinceto ven vzamem in sem spet dala na robček in sem snemala in sem videla, da je ta spet ta gulazen bila, ki leze ven vsakega cajta, tako da se čistim, ne, itak, jaz že od februarja imam akvarijum, ki ga toplo priporočam vsem, in zakisenost telesa, normalno, takrat, ko smo ti dal kontakt z Dobrico, se ti zahvaljujem, da sem prišla do, da sem na zdravju delala, delam še vedno. In tako da res sem hvaležna, no? Tako da čiščenje telesa, normalno zakisenost, to kar traja, tako da je super, no? Tako da vsi ne verjamejo, ker se zatekajo, pa imamo... Halo? To je njihov problem, ja, a oni verjamejo, ali ne verjamejo. Vem, a veš, imamo izvirsko vodo, tako da mi je všeč vajna debata, ki jo imata zdaj te dni, ki sta na lep način povedala, kako izvirsko vodo natočeš, jo neseš domov, pa ni več tista voda, kako jo bi nucela, ne? Ja. In druge proizvode tudi, Paraprotex, da ne govorim, pa Rodiolin, pa ki ima, ogromno jih je, ki nam dajo, da smo zdravi in tako da nam nič ne morejo. Če smo zdravi, potem nam nič ne morejo. Ne? Tako da... In če in mi imamo, se pravi na duhovni, na duševni in fizični ravni ravnotežje, se lahko oni jebejo. Tako. Se pravi, tudi če uporabijo kake ekstremne toksine, ne? Ja. Naše telo to z veliko večjo lahkotnostjo, tako bom rekel, se pravi, z dosti manj napora to kompenzira in se v nekaj dneh izvlečemo, medtem ko drugi okoli umirajo, ne? Ja. Isto pri morgelonsu, evo, takrat, ko sem ti jaz priporočil Dobrico, jaz sem pogledal, sem videl, v kakem stanju si, ne? Urgentno, ne? In sem vesel, da se mi bolj tudi postala fotografija, ko si izločala tega morgelonsa. Ja. Se pravi, ta morgelons ne zdrži v tebi, mora iti ven s telesa. Mora. In to bilo več ni zakisano, ko ni kiso, on ima hrane. Tako. Tako da mehanizmi, vsi ti mehanizmi so čisto preprosti. Samo vprašanje je, a boš dihal ali ne boš, ne? Če si lačen, a boš jedel ali ne boš? Ja. Samo to. Da ti povem, jaz kar uporabljam, kar imam, kar skozi to vodo ionizirano in druge proizvode, sem zelo živahna, nisem utrujena, ne rabim več veliko spat, veliko imam volje do življenja, sem pomlajena, hodim po svetu, uživam poslovno in tako da sem hvaležna. Res sem hvaležna. Kaj pa seks? A je kaj seksa? Keks. Sluši, tukaj moraš pa piskat. Pip, tako da. Ne pozabi na keks. Aj. A moramo se malo šaliti, ne? Jasna stvar.
Kaj bi še povedala, Gabriela? Kaj da? Kaj imaš še za povedati? Ma, kaj imam se povedati? Se tu je vse, kar ve dva govorita, nekateri, ko sem rekla, mi je žal, ker naše zdravje je več vredno mene, ko sem rekla, vedno uporabim, ko rečem, če mi daš na razpolago en dober avto, pa ta aparat, bom zbrala aparat. Namreč, ko sem menjala filter, ne, nisem vedela, kako naj ga zamenjam, sem mogla peč v katalog pogledati, navodila in se mi je porajilo, kaj bom pa zdaj, ker sem se navadila, to mi je bilo, ne, kaj bom jaz prez te vode. Ne? In dejansko res ne dam nobene reči, raj, vse drugo mi vzameš, aparata ne dam. To ti vse ajde, jasno. Jaz ga pridem jutri za nalaz iskat. Samo bom pripelo enega vodoinštalaterja, to odmontiralo. Ne rabiš. To je tako enostavno za priključiti, da ga lahko jaz odklopim in priklopim. Tako da ni problem. Ja. Pokud tudi tekstu, ja. Ne? Pip, pip. Čuj, kako pa ljudje reagirajo, ko jim svoje izkušnje poveš, tako privat, ne? Ne, oni mene vprašajo, Gabriela, ti pa dobro zgledaš, mislim, neki si živahna, ja, super, se počutim, povem mojo zgodbo, kako sem začela, enostavno, ja. Pri tebi sem začela, do Dobrice sem prišla in sem, hvala Bogu, imam eno fajn mentorco z Beograda in moram pohvaliti naša Dada. V Novem Sadu, ne? Ja, tam smo bili na lekarskim, to so bili 11 zdravnikov, ki so izven sistema in v sistemu, ki poznajo te proizvode 25-30 let. In take ljudi poslušaš in mi ne rabimo biti doktori, porečo, kaj pa Gabriela, se ona je ena tam trgovka, ampak jaz ne rabim, da govorim ljudem, kakšen proizvod je. Mi povemo samo, da imamo tudi gradivo, ki lahko presledimo, da ljudje poslušajo njihove razlage in ne rabimo. Samo svoje izkušnje povemo in kdor želi, če ga zdravje, bo presluhnil, ker tist, kar rabi, se vsake bilke prime. In vem, da orjemo ledine, tako da mene ni problem, lej sem šla v Novi Sad, v Beograd, imamo v Ljubljani tudi, jaz sama organiziram več stvari, smo imeli tudi organizirali pregled kapljice krvi, to pomeni, da... Zdaj se pa zaustavi, lepo te prosim. Ti si me Gabriela, vprašal, jaz sem pa povedala. Daj mi povej, kako izgleda ta pregled žive kapljice krvi. To je mikroskop. To ima podjetje poblaščene, ki so se izšulali in on ti dobesedno kapljico krvi da pod mikroskop in ti vse pove, kako je s tvojo krvjo in vse ugotovi. Tudi recimo smo imeli zdaj primer, da nekateri, ki vemo, da so se cepili, ma ne preznajo, ne, je bilo opaženo, da imajo strdke. A ne? Tako da jim je preporočila proizvode, katere bi jim pomagalo. A ne? Tako da tam vidiš res vse. Tam vidi vse, 40 minut traja ta pregled in res so strokovnjakinje naše punce te v Sloveniji. Tako da, a veš, mislim, če greš ti kri dat, pa ti zdravnik reče, ti pregledajo samo za eno stvar, ne? Ne, po protokolu, ja? Ker pregled urina in pregled krvi gre po protokolu in oni sploh ne smejo narediti pregleda,
Kako se to včasih delalo, včasih si šel k zdravniku, tudi preventivne preglede smo imeli, neko sem še jaz bil v antisistemu in so nam totalno vse pregledali. Pol pa se je vse to spremenilo. Najbolj leta 1991, ko so razbili Jugoslavijo, ko je prekleti Zahod zavladal tukaj na Balkanu in sedaj sploh ne delajo več preglede. Isto pri vodi, ne? Neseš vodo na analizo, vse ti ne naredi analize. Samo to, kar lahko naredi po protokolu. Pa nič druge. Zato me zanima za to kapljico. Ja, vse v pogledu. Če imaš kakšno vnetje, a ne, vse, vse. Ja, zelo dobro. Super. Ja. A je možno kar tako se najaviti pa priti tja? Ne, ne, to imam jaz, tako imamo dogovorjeno, ker moraš imeti le, to je kar draga dobro, aparatura. Dobro. Ne? Je v sklopu tako imenovanega posla. Ok, v redu. Ja, lahko, če se obrnijo na mene, jaz organiziram, more biti vsaj 15 oseb, ne, da, mislim oseb, da ne bom zdaj izpadlo ne, ženska, ali bom rekla, ali pa... Nimi ljudje morajo biti, ne? Ja, v glavnem se da to naročiti, lahko se obrnijo, ni problem. Se organiziram. No. Ja, zelo mi zdaj že dolgo, dolgo nisva komunicirala, na zadnje, ko si se mi zahvalila, ne? Ja. Ne, ker sem te z dobrito spoznal, pa ker imaš fenomenalne rezultate, ne? Ja. Tako da bi prosil, da sva mi dva preko najne one, ne? Ja. Da imala na Viberu, ne? Ja. Da ostanemo v kontaktu, pa evo, te bom jaz tukaj nabral ljudi skupaj, ki potrebujejo oziroma želijo ja. Ta pregled, pa pridemo lepo v Ljubljano in pol ma normalno. Ni problem, da... Mira, lahko je v Mariboru, lahko je v Celju, bilo kje, lahko je v Česoči, bilo kje, tako da okay. Samo potem jaz pomagam, da uskladim okay. Urnik, ne, zato. Dobro. Dobro, to bova privat, ne bova tu zdaj, ne, ja, najavno o tem. Ok, tako da se ti zahvaljujem, Gabriela. Ne? Ja, hvala vam. Ja. In ne pozabi na keks. Ti pa na seks. Moj, ti po pravici povem, Gabriela, ker smo skoči bratje, te treba prijatelji. Jaz ga nisem namočil že več kot 9 let. Ja, ne vem, nismo v te prave vode, ne? Pravi, pa meni bratranec Mila pravi, kako neče imaš tam tuš. Ja. Zdaj si pa ti zamisli, ne? Kaj je to jebanje z izjebavanjem, veš? Ja. A, in da ti povem, da tukaj pri nas vreme, a ne, je nad mano se večino krat pojavi modro nebo, a ne? Se veš zakaj. Ja. Deluje. Zato, ker jaz spim, pa zato, ker je tebi vse eno. Ne? Ja, kaj samo malo. Hvala Nevena Petrović, tako ću i napraviti, ako Dobrica ne kaže drugčije. Ne? Dva puta po 30 kapi na 2 deci vode. Ok. Hvala. Čuj, Gabriela. Ja. Ajde, če imaš kaj povedati, povej, glej, mi smo že, ajde, ena ura je minila, ne? Ja. Smo že kar dolgo, ne? No, dobro, v glavnem jaz povem, da s kisikom je bilo tako in res pomaga, tako da... Super. Ja. Super. Tu so rešitve, a veš, to sistem itak vemo, ko je in zakaj ne bi delali na preventivi, ki imamo na voljo. Imamo pa tudi zdravnike brezplačno, Miran, to prosim, če lahko še povem. Imamo pri tem, mislim, da ne smem reklame delati, karkoli. Ne. Zdravniki, ki so gratis, a veš, ker ti, če pokličeš svojega osebnega zdravnika, se ti noben ne jave, je problem dobiti. Ne? Tukaj imaš pa organizirano, da imaš še zastojn zdravnike, ki ti Bravo. Dajo na svet. Da ne govorim, 11, ki smo bili tam v Novem Sadu, ki so vrhunski, ki imajo res rezultate.
jaki so strokovnjaki. Bravo. In mi imamo vse te povezave. Tako da jaz imam srečo, bravo, da sem na liniji Dobrice, da imam povezavo gor in se imamo tudi rektorco, ki je res fenomenalna duša. Vsi, ki smo tukaj, smo zaradi zdravja začeli, tako je bila tudi ona, ja, je imela težave. Tako da povem, da je imela težave, da je sistem odpisal, je bila nepokretna, mislim, je imela težave s hrbtenico in to. In, in zakaj smo vsi smo srčni ljudje tukaj, ki nam ni za denar, nam je samo, da vidimo, jaz sem se sama sebe dokazala, da to, kar sem zdaj dosegla, sem sama sebe, rečem, prijela, ej, prvič v življenju si nekaj uspela, da, bravo, ko bi rekla, da delaš nekaj dobro. To, bravo, mi je prvo načelo, da nekaj delam dobro, okay, a ne? In posledično so pa seveda te nagradi firma, a ne? Ja, normalno to. Ja, to, ja, je normalno, ker ljudje ne razumejo ene stvari, ne? Da je vse izmenjava, vse je, ja, izmenjava. In vse je energija. Ja. Ne? Ljudje to ne razumejo. Ne? In pol tisti, ki so vodeni z nizkimi strastmi, ki so ljubosumni, ki so, ne vem, zavistni itd. Evo, jaz jim odkrito vem, pejte v pizdo materino, ne kradite mi časa, ne kradite mi energije, jebite se. Ne? Ko ti gledam not v krožnik, ne? In se pri tem nikoli ne vpraša, kako ti živiš, a imaš sploh za jest, a imaš sploh za pit. To imaš zdaj recimo po Sloveniji masovno, ko ljudje umirajo zapuščeni sami, a ne, dobro, zdaj ni važno, da so cepljeni ali ne. Jaz ne gledam na to tako, ampak gledam, kako nehumana družba je. Sestavljena iz egotriperskih idiotov, ki niso vredni, da je sonce obsije. Sram jih bodi vse. Ja, žal je to tako. Tako da to, kar ti počneš, na primer, pa ekipa, ki jo imaš, kapo dol. Kapo dol. Ja. Ko ti daje zadovoljstvo to, ko vidiš, kako si nekomu pomagala, pa kakve rezultate ima. Ja. A jaz, a veš, kaj si želim, Miran? Želim, ja, si še več Gabriel, ki bi se mi priključilo. A veš, da bi še oni se priključili, k ta sistem, ki je tukaj, je tako lepo, da te ne dela tako, da boš ti skoristil nekoga, ne, da bo za tebe kaj počel, ampak, ja, obratno, a veš, in to je tako, ja, lepo in jaz, bravo, želim, res želim, da se nam pridružijo ljudje, ki želijo zdravja, želijo svobode in želijo tudi lahko, da zaslužijo. Lej, denar je... Molit, ja, ampak ne. Na vse višjega pa ti bodo taki ljudje tudi prišli v življenje. Je, seveda, seveda. Jaz sem to že dala gor in imam tudi eno tako tablo vizije, ki se mi slike postanijo, ja, resničnost, tako da... Bravo. Ja. Res, res, tako da res želim, no, da si pomagamo, ker tle smo prijatelje. Mene je lepo, jaz uživam. Mene to ni služba. Ali pa, ja, ne vem. Bravo. Ja. In nisi, ja, ekonomsko odvisna od tega, kar delaš, ne? Ja. Maš druge vire dohodkov, bravo, vsaka ti čas. Mene ni to, aha, zdaj moram narediti normo, zdaj moram pa to, pa me bo on klicu, pa me bo on, pa si to naredila. Ne, ne rabim, to je svoboda. Bravo. To lahko tudi, če imajo službo, a ne, če želijo, ne vem, lahko da pustijo službo. Nekateri so po par letah pustili, a ne, zakaj ne bi? Saj nimamo, ja, kaj zgubiti, a veš, tle nimam nobenega rizika, a veš, ker, ja, to mi je res čudež. Dobro. Ajde, Miran, dobro, hvala. Čuj, se ti zahvaljujem, ne? Ja. Se ti zahvaljujem. Boba, to, što nađeš u apotekama, baci u more.
Ja. Razume, znači, da li za piće ili za... Znači, imam koji se pije i ovaj drugi koji se koristi van, za kožu. Da. Tako da se ti zahvaljujem, Gabriela, in u prvi priliki se zopet konektamo in če ne prej se vidimo ko, ko z ekipo pridem na pregled kapljice krvi. Evo tak, hvala. Ja, dobro. In še enkrat, ne pozabi, brez keksa ni življenja. Adio. Pip, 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 pip. Ajde, lahko noč, Gabriela. Evo, Dobrice, ostali smo sada sami. Hvala Gabrieli za sve što je rekla. Ovdje su bila pitanja gdje to dobiti. Imate Messenger, obratite se na Dobricu, pa će vas uputiti. I za svakog koga će reći kako ga uzme. To je to. Eto, Gabriela ovo lijepo sve objasnila. Ne pa se čuli, razumeli, mislim i ovi drugi, znači, koji slušaju, su razumeli šta je rekla. Tako da bi ovo bilo dovoljno. Dovoljno za danas, je li tako? Naravno. Da. Imam vas pun kufera, vi mene, je li tako? Kako ide? Ništa. Dobrice, hvala ti iz svega srca. Lako noć svima. Hvala svima vama, braću i sestre, što ste prisustvovali, je li? I idemo mi dalje. Jeli, slava Svevišnjem, slava Rodu, slava Velikoj Pan Slavenskoj domovini i sutra u 8 na večer, ako se sve poklopi, opet ćemo sa Dobricom imati temu, jeli, koju? Šta se drži antiprazni program, pošto znači mnogo zanima, zašto je njegov, što kažu, cena takva, pa ćemo objasniti. Dobro. I šta radi? Ok. Znači sutra antiparazitski jeste, program. Jeste, znači, okay. Jer koji... ono je od Hulde Clark, to više nije učinkovito, o tome smo već... Nema, evo, može dovoljno, mislim. Da. Ono, da. To, to je utešna varijanta, ali stvarno, po gradu ima ne može. Realno ne može. Da. Ćemo sutra o tome, o svemu, je li tako? Da, sutra ćemo, znači, definitivno, znači, ja sam, znači, šta se to nalazi u tom čuvenom APP-u, koji je spasio dosta. Da, u redu, gledaj, nema problema. Naravno. Laku noć. Ok. Bzik! Pomislit će ozbiljno. Da. Ljudi moji, nemojte zaboraviti na keks, oni koji imate priliku, jasna stvar, koji imate uvjete za keks, ne? Lepo se imajte, idite u blaženstvo, volim vas sve i idemo dalje, jeli, laku noć svima, Dobrice, i tebi, laku noć, i to je to. Svako dobro, do sutra. I vama. Vamos.